Blagodat novog tajanstveno je skrivena u pismu Starog zaveta. Zato apostol kaže da je zakon duhovan, te da slovo zakona zastareva i stari, dok se njegov duh vazda obnavlja, uvek ostajući aktivan. Zakon je senka evanđelja, a evanđelje je ikona budućeg dobra, jer zakon zlu delatnost sprečava, dok evanđelje utvrđuje dobro.